Ay, qué cuestión tenía de vista. Y vas con su perrechen. Vidimo koliki je nivo Dunava. Evo ti Marudin. Ajde, da izmerim. Ajde, kao, da imamo koliki je Dunav. Ajde. Ajde, ajde. Ja, Znaš kao. kako nisam planirala da se Kao ne. bućnem. Ajde. Inače, Kala obožava vodu. U svakoj prilici koju može da ugrabi, skoči u vodu. I kad ja hoću, i kad neću. Je nous revoyais 5 ans sous les toits du lycée, tous les deux affolés d'être renages dans le bonheur et pas tant sous bonheur, j'aurais voulu rester collé sous tes nénés. Je nous revoyais 2 ans sous les toits de Paris, les deux. Ah oui, человек из твоих видите. Да. Sinoć je Ivan bio. Neko ga je prepoznao, kaže, jesi ti izmijenjenih videa? Od sad sam poznat kao čovjek izvinjenih videa. E, stvarno, svako od vas, 100 puta mi se desilo da mi neko pošalje me kao, ja, videla sam te tamo, videla sam te tamo. Priđite nam slobodno, mi smo totalno, ono, raspoloženi za upoznavanje, uvijek mi je drago da upoznam nekog ko gleda moje videe ili čita naš sajt. Slobodno. Vini, sad. Nije mi dovoljno dugačka ruka. A, nije ako se ja visok, pa ne možda uvodiš. Pozdrav moji dragi agenci svetlosti. Evo ja i Haksi vam se javljam ovde iz naše rezidencije. Htela sam s vama da prozborim koju, pošto jako puno maila sam dobila, gde sam, šta sam, zašto ne odgovaram na pitanja, na kanal odgovori na vaše pitanja, bla bla bla. I htela sam da vam se javim i da pojasnimo neke stvari. U stvari, i totalno sam se inspirisala, ovaj moj slučaj sad koji mi se dešava, da vam ispričam. Možda će nekom od vas moći da pomogne ili da vas inspiriše na neki način. Šta se dešava? Dešava se to da, samo ne. Excuse me. Dešava se to da sam pre 2 nedelje i više sam se probudila i onako imala sam sve one simptome kao da sad ću se prehladiti. I dobro, okej. Okay. Taj dan smo nešto imali dogovoreno da idemo na Dunav i šta znam, ono nas milion. I rekao, ajde sad da ne ispalim sve, idem, šta sad bolje, čak i ako sam se prehladila, ako sam bolesna, bolje da budem napolju, jel? Nego da budem unutra. I odem ja na Dunav i to sve i objavila sam na Fejsu onu sliku sa Vučijakom i onu sliku što smo u čamcu i šta ja znam, je to je bilo tada. I okej, ja super sam se provela i sve, međutim u toku tog dana, znači toliko sam, znači dobila sam ono 38 temperaturu, kijam, znaš ono kao down, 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 znači sve mi je gore, gore, gore. Ali dobro, ajde, preživim ja to, dođem kući i sad tu prođe, ne znam, par dana i ja kontam, okej, ajde sad prehlada, proći će i šta znam. I u roku 3 dana mi je skroz, znači temperatura mi je splasnula, znači nestala mi je temperatura i sve to okej, međutim, toliko mi je zapužen nos, znači ovo ovde sve, boli, glava, pošto ne mogu, na primjer, kad sam uspravljena, onda koliko toliko još mogu da dišem na ovu nozdru, i okej, okay, ali kad legnem, znači ono uveče, kao sad treba spavam, čim legnem u horizontalu, blok, znači, ne mogu da dišem, bukvalno znači blok, sve mi je začepljeno, znači ne mrda vazduh, se ne pomera. I okej, okay, ajde sad, strpljiva ja, znači prolazi tu još nedelju dana i sve i prosto ono, ajde proći će, proći će, parim se, pijem čajeve, bla bla bla. A sve mi je super, znači grlo mi je odlično, glava mi je super, temperatura mi je super. Znači sve se samo taj nos guši me, guši, guši, guši. Ja nikad nisam imala nikakve alergije na polene i ne znam nija šta. I ono, ne znam šta mi je, šta se dešava. I skontam ja. Normalno, odem ja lepo. Gde mi je sad? Mislim da se je vratila, nije bitno. Odem ja uzmem onu Luizinu knjižicu sa onim bolestima, pogledam sve koji su simptomi i skontam. I i to hoću da vam kažem. Ja sam... Sam zablokirala.
Nisam to do sad rekla, ali evo sad je savršena prilika. Znači, ja u avgustu mesecu imam dogovoreno more. Posle 5 godina, znači posle 5 godina ne idenja nigde na more i ne znam ja šta, sad po prvi put to mogu sebi da priuštim u punom letu i da uživam sa svojim porodicom, prijateljima, bla, bla, bla. I shvatila sam da sam se toliko opteretila time. Ja jesam, znači, ja se radujem, znači, sve to stoji. Ali toliko sam se opteretila, ono kao, ne znam, sad pošto je posle 5 godina prvi put idem, da sve bude savršeno, da sve bude, ne znam, ovo, da bude ono, da bude ovako, da bude onako, da je to me toliko sve smorilo. I kada u sve to još ubaciš i to da uvek negde, podsvesno, nesvesno, većina nas smatra da nešto ne zaslužuje zbog tog ili tog razloga ili da nismo dovoljno dobri za takvu neku radost. U ovom slučaju, fuj to, Haksi, šta to radiš? Fuj to! Izvinjam se. Da ne zaslužujemo to nešto i da ono kao nismo dovoljno dobri za to. E, onda dolazi do ovako nečega. Znači da se vi bukvalno sebe stopirate u toj radosti. Evo, na primer, moji otpori se sada prikazuju u ovome što sam tako sva začepljena i nemam pojma ništa. I prosto mi je to ono kao fan i totalno školski primer i mada mi je to 100 miliona puta u životu dokazano da je tačno i da je uvek tako, znači kako nešto sebe stopiraš ili imaš neki otpor ili na bilo koji način misliš da nešto ne zaslužiš, lepo što ti se dešava, znači uvek ćeš to manifestovati ili nešto će se desiti ili ne znam, ćeš se razboljati, prehladiti ili ne znam šta god, znači totalno je ono provino. Tako da ono što hoću da vam kažem, moja poruka jeste je da u svakom momentu i čak i ako se ovako nešto desi, evo kao što se meni ovo desilo, da to jednostavno prihvatite. Znači ja sam se prvo nervirala, prvo sam se nervirala zbog toga što nisam mogla da snimam vide, ne mogu da se dođem sebi, boli me glava, ne mogu da spavam noću. Ja me toliko boli glava, neispavana sam, znači sve ovo bubnjam, imam otisak da mi je volka ovako glava. Onda sam nervirala zbog toga, onda sam nervirala što sad ne mogu da stignem to do ništa, sam htjela da uradim, imam još mjesec dana, frka, vamo, namo, žuri, jao, kako će ovo, kako će ono ispasti. E, ja sam rekla sebi, slušaj Soki, sad se lijepo smiri, lijepo skojedan čaj, popij čaj, smiri se, shvati da je sve savršeno, sve okej, da će ovo da prođe, ovo je samo jedan otpor, znači koji imaš, koji si sad prepoznala, ne treba s njim da se boriš, već treba samo da se opustiš i da pustiš da to prođe. Znači da učiniš da ti što kraće, da ti što... da olakšaš sebi, da olakšaš svom telu i da se ne nerviraš sad oko sitnica pored ovog sad što imaš izazova, jel' tako? Tako da jednostavno ne vredi da se čovjek nervira, ne vredi da se nešto sili, da se trudi, da sad tu kopa, da ne znam nija šta, znači opušteno, samo opušteno, laganica, sve je u savršenom redu, sve je super i ono što je najbitnije od svega jeste da sebi utovite u glavu na silu, znači bukvalno na silu. To je nešto oko čega je super da silite i da sebe navikavate, jeste da ja zaslužujem sve najbolje. Ja zaslužujem sve najbolje. To je najbitnija stvar svega, da imaš to na umu uvek, da ti zaslužuješ najbolje, da si dovoljno vredna toga, da zaslužuješ, da si dovoljno vredna, da zaslužuješ, da zaslužuješ, da zaslužuješ. Tako da, eto, dragi moji ratnici, znači to je ono što se dešava trenutno kod mene. I evo, baš jutro sam se probudila. Da, jao, ima još nešto. Jaha. Inače, zubi su odluke. Za one, sigurno vi koji ste čitali Louise Hay znate za to. Ali uvijek zubi, znači kad radite nešto na zubima, zubi predstavljaju vaše nove odluke u životu. Znači, nove promjene. Nešto novo što nikada do sad niste iskusili. A to se trenutno u mom životu dešava na kvadrat, znači na kvadrat. Pošto, s obzirom, znači, da sam u životu manifestovala neke stvari koje su mi promenile život, što me nervira ovaj cirkus, znači svaki dan ide i ono... Strašno. Cirkus je
mučenje za životinje, mrzim cirkus, nikad nisam volila cirkus. Da, znači, zubi predstavljaju odluke. Ove, a trenutno u mom životu se dešava to da ove, sam juče završila sve moguće opravke i sve živo što sam imala da uradim na zubima. To je nešto što godinama sam htjela da uradim, godinama sam čekala, ne može sad, daj ovo, sad nema para, sad nema ovo, sad nema znači, ono nikad. I konačno sada sam uspela to da završim, presrećna sam. Kod moje divne privatne zubarke koju obožavam, Tanje, i ovaj, stavila sam njen link na mojoj Facebook stranici, možete pogledati ako ste zainteresovani, stvarno je fantastična. Ove, i to ono što sad bukvalno se desilo u mom životu. I svo vrijeme sad i dok sam, ove, sad dok mi ovo sve drmalo, ova groznica, ili ne znam nijakako da nazovem ovo što se meni dešava, pošto ne znam, ne znam da li mogu da kažem da je to grip, pošto nemam ni temperaturu ni ništa. Ove, ja sam išla kod zubara, znači, pošto ove, je to nešto što je bilo nije mogla da se odlože, znači morala sam da idem i tamo. I ove, sve to se tako istumbavalo, ono, i znači, nevjerovatno nešto. Znači, nove odluke, nove stvari u životu koje želim da učinim, povezane su sad sa svim tim i sve to se sad smućkalo. I još sad, znači, imam to letovanje koje sam mislila da, ne znam, ono, dugo sam mislila to samo u mojoj mašti, znači, ono. A sad, konačno, idem na more i presrećna sam, presrećna, presrećna, da vam ne mogu objasniti. Uzbuđena sam ko malo dijete, znači, ono, toliko se radujem. Ove, tako da, eto, to je ono što se dešava i jednostavno morate sebi, uvijek morate tako u životu sebi prosto stati i vidjeti šta se sad tu dešava, povezati stvari, malo gledati ono znakove pored puta, šta se to meni sad dešava, zašto je ovo, kako ono, da budete u svemu tome da nađete dovoljno vremena i mjesta da imate ljubavi prema sebi, da sebi, da ne tražite od sebe, nego da sebi date prostor vremena, da se opustite, da sve to prođete, da sve to ono kao svarite, jel, po znacima, znači da prosto da sve to onako fino prođe što bezbolnije može u vašem životu, jel tako? E. To je ta ljubav prema sebi koja je u stvari najvažnija i da ono imate, kao što sam rekao, što je najbitnije od svega je da sebe bukvalno naterate na to da ja zaslužim. Jer ja sad mislim normalno da ja znam da ja zaslužim da idem na more i super i sve i radujem se i bla bla, ali to je nešto što je nesvesno. Što ti uvijek kažeš da ja volim sebe, da ja mislim da sam ja super, da ja zaslužujem, da ovo, da ono, da, ali uvijek negde ono kao in the back of your mind, uvijek imaš taj kao ono, znaš, kao možda, što ti manifestuje neke negativne stvari, jel tako? Tako da to, mislim da to nikada do kraja čovjek ne može da ono kao istrebi, nego bukvalno non stop, konstantno moraš raditi na tome da ti zaslužuješ, da si okej, da si slobodna, da se raduješ, da si slobodna, da uživaš, da si slobodno sebi priuštiš to i to i bla bla bla. Pre neki dan mi se desilo, ću to samo da vam kažem. Ove, ja ne znam koliko je to prošlo, jedno nedelju i po dana, tako nešto bilo, da nisam uopšte nosila novčanik napolje. I moj novčanik, evo izgleda ovako, će obožan ga, ovo mi je iza ona. Znači ovo je kao neka tašnica, ali ja prosto volim takav, ono da mogu slobodno da gledam. I uglavnom, taj moj novčanik bio zaturen tamo na polici. Ispod gomile stvari, znači pošto je prošao oko nedelju i po dana, da uopšte nisam ga nosila napolje, u tašnji. I iskoro sam zaboravila. Sad ja tu nešto spremam i ko vidim novčanik i setim se da sam kao imala nešto sitno, tipa ne znam, 100-200 dinara, nešto novčanik. Uvijek, ajde da dam Ivanu, pošto ovdje nešto je odide na pijacu, nijem pojma, rekao, ajde, neki ima sitno, znaš. I uzmem ja taj moj novčanik i otvorim, kad ja pogledam, a unutra 5000. Wow, rekao, jebote, otkud ovo ovde, znači šta se dešava. I iskontanta sam totalno zaboravila. Zaboravila da imam te pare novčaniku. Znači, za neke od vas to možda nije ništa, ali meni recimo je to otkriće veka, zato što u mom životu do sada
Ma kako ja ne zaboravam, preko 100 dinara, a ne 1000 dinara, ne 5000 dinara, što to je nemoguće, to je nemoguće da se desi u mojoj prošlosti. I kad sam ja to videla, ja kažem mi, kod koje pare, ti to reko stavio ovde u moj novčanik? Nisam. Kod Jure, koji je, ja sam stvarno zaboravila, to ja sam skroz... I onda me ono opalilo po glavuđe. Bila sam toliko zahvalna, toliko srećna, da sam ja prvi put u svom životu ono zaboravila na tolike pare i da jednostavno sam bila, osjećala se potpuno bezbedno i potpuno zbrinuto i ono bez ikakvog stresa i ne znajući da imam te novce. I onda sam ono kao skontala, rekao, gde sam ja dogurala, čovječe, gde sam ja došla, ono, koji je dan usvanuo za mene, da ja zaboravim na mojih 50 evra, da ni ne znam ni da ih ima i da ono kao ih nađem u novčaniku i kao, ju, wow, kakav pleasant surprise, ono, ju, ono kao, ludilo, znači, ludilo. E, takve stvari se meni dešavaju u životu i to ono što ja moram sad jednostavno da naučim, da prihvatim, da, ono, zagrli mi, obgrli mi, da jednostavno shvatim da je to moja nova realnost. Što uopšte nije, što je izazov. Znači, to je izazov nekog ko je ceo život živeo, ono, svaki dan stres, jo, šta ovo, šta ćemo, kako ćemo, ova prka. Ovako nešto kad doživite, znači, to je ludilo, ludilo stvarno. E, kad smo išli kod novčanika, hoću sam da vam pokažem. Ja ne znam zašto, baš sam gledala sa sestrama mojim, zašto ovaj... Ovo je moja slika, znači, zašto svi izgledamo zrikavo na ovim slikama? Hajde bre, fokusiraj. Evo, ja ne znam kao, evo, totalno izgleda zrikavo, znači, kao da gledamo ovako. Nemam pojma. Ovi, uglavnom, nebitno. Eto. Ove, ljubim vas puno, htela sam samo da vam ispričam šta se trenutno dešava. Evo, ja ću danas se potruditi da izbacim neke vide, u stvari da snimim neke vide. Ove, skuvala sam tu sebi čaj, imam i ovaj moj smoothie koji pijem. Znači, ono, puna sam vitamina. Imam moju maramicu i ovaj, idemo dalje, ljubim vas. Ćao!